si están будет знакомы. Где успевать? Светать будет знакомы. А што ја знаш певати? Ма знаш, јаш пуно пјесмица. Не знам. Усуми ти реко, јади спи. Јади спи. Јада реко, што би би, да не можеш очити. Реко, хоп. Усуми ти реко, сиеди. Јеси опала. Да. Реко, хоп. Усуми ти реко. Хајде седни, лепо па пјевај. Усуми ти реко, сиеди, спи. Јуја се реко. Усуми ти спава, чувај се. Они ќе те ловити, господа го ловити. Браво! Ајде, снимај ме! Снимам те! Кај још знаш пјевати? Не знам још. Ма знаш још пуно пјевати. Не знам. У једној... Не ти! Ајде ти. У једној зимској ноћи... Да бели висек бијек, смезала се потоци и бе покрила га снег. А један мали? Не ти! А један... Не ти, тата! Добро. А један мали... Tako me slikaj. Evo, slikam te. Ajde, pjevaj još. Ginge, ginge, gaja, kuna, djeva, jaja, jedno jaja, muć, a mi gdje sad suć. Snimaj me. Snimam. Nemoj vrištat. A kako idemo? Pliva, patka? Neki. Pliva, patka. Neki, tata. Pliva, patka. A dva ovako mi snimaj. No, kak ide pjesmica? One će te loviti, ko što babu loviti. A malo ovako. Tako mi snimaj. Majmunče malo.
Ajde, reci opet svima bok. Bok. Daj im pusu svima. Lijepo, onako pošalji kako ti znaš. Tako, reci. Lijepo spavajte. Lijepo spavajte. Laku noć. Laku noć.